da imamo kako novih trenutnih 28 u najavi plus 40 funkcionišu kolege sa radija. Sigurno, divno kao i uvek. Da to proverimo od naše Tamare i Ljilje, koje su vredne ovog jutra i ovog prepodneva. Generalno, dobro jutro, drage koleginice. Radio se pojavio na televiziji. Koleginice, dobro jutro. Dobro jutro. Šta nam spremate za danas? Čime se bavi Radio Novi Sad u narednih nekoliko sati? Pa, evo, mi smo u jutarnjem programu, mogu da kažem, neke prosvetne školske teme. Imali smo priču o tome koliko koštaju udžbenici, da li se roditelji već pripremaju za tu nabavku, a u prepodnevnom programu Tamara ima priču da o ekskurzijama, zapravo odnosno o cenama ekskurzije. Da, isto se bavimo tom kalkulacijom koliko roditelje košta celo školovanje, ali sa akcentom na ekskurzije, i to jeste tema koja je poslednjih nekoliko nedelja ponovo aktualizovana zato što se roditelji i dalje, pa sada javno bune kako su te cene previsoke. Negde oko 5000 dinara košta jednodnevni izlet u beogradskim i novosadskim vrtićima. Što se tiče škola, ekskurzije za nekih 5 dana, te edukativne nastave, kako se to naziva, košta i do 35.000 dinara. Zašto je to tako? To je tema kojom bi trebalo da se pozabave zaista različiti činioci, faktori koji su upućeni u ovu temu, ali ovoga puta su se oglasila i Nacionalna asocijacija turističkih agencija, jer se nekako uvek cela priča stavi na teret agencijama da su one te koje formiraju te cene. Tako da su se oni oglasili sa predlogom, smatraju da bi taj problem trebali da reše zajednički i škole i Ministarstvo prosvete, i podnete su konkretni predlozi. Ta inicijativa će biti aktivna u narednom periodu, zato što kažu da su javne nabavke i uopšte tender koji se raspiše vrlo transparentni, da se u svakom momentu može videti koliko šta jeste uračunato u taj iznos, koliko odlazi na prevoz, koliko na dnevnice turističkih vodiča, lekara, nastavnika, koliko na smeštaj. I ono što jeste njihov predlog, evo ukratko, ali ćemo o tome svemu opširnije govoriti oko 10 sati u našoj rubrici Povodom, ali suština jeste da oni smatraju da bi trebalo da se ograniči maksimalna kilometraža gde đaci mogu da idu udaljenost od škole, jer smatraju da je suludo da se putuje nekih 800 kilometara, što znatno poskupljuje ceo aranžman. Druga stvar, jedan od predloga jeste da se konkretno dnevnice za lekare, nastavnike, roditelji direktno uplaćuju na račun osoba koja će ići, kako bi se na taj način izbjeglo uplaćivanje preko turističke agencije. Oni moraju tu da ukalkulišu porez, to je još jedno od rešenja. Isto tako mogu da se uzimaju sobe koje su više krevetne, i to pojeftinjuje. Takođe, postoji u pravilniku da autobus ne sme da prelazi starost 3 do 5 godina. Međutim, jeste predlog da ukoliko autobus prođe tehnički pregled, da on može da vozi, da ne mora da se insistira na tome koliko autobus jeste star. Tako da to jesu neki konkretni predlozi. Vidjet ćemo kako će ići pregovori sa ministarstvom, da li će se menjati pravilnik. Za sada je samo to na nivou inicijative i objašnjenja. Da, i pitanje je koliko će zapravo sve to uticati na samu cenu, koliko će biti jeftinije, da li će to biti značajna cifra ili ne, ali dobro, o tom potom. Postoji način, sada vidjet ćemo. Da, o tome će biti još reči. To je jedna tema, možemo da pomenemo Nušića kada govorimo o kulturi. Budvansko i Somborsko pozorište. Jeste, to je koprodukcija i premijera povodom 160 godina rođenja tog velikog pisca. Predstava Protekcije već je odigrana premijerno upravo u Budvi, Budvagrad teatar, a Somborsku premijeru, pošto je reč o koprodukciji ta dva pozorišta, biće 26. septembra, i mi danas u našoj rubrici Kultura sa rediteljem razgovaramo, Milanom Neškovićem. Lepe, aktuelne, važne teme, dobra muzika, mi smo na 87,7 MHz, dođite da plovimo zajedno na talasima Radio Novog Sada. Lovit ćemo zajedno kad se nešto lepo talasa na talasima Radio Novog Sada. Lepše je na talasima Radio Novog Sada nego na ovim toplotnim talasima. Sa vama smo posle 10 definitivno. Hvala vam. Hvala vam, kolega.